Slikar iz Crepa je Ivan Karanfilovski. Rođen je 1981. godine u Pančevu. Slikarstvom počinje da se bavi od svoje 15. godine, tehnikom ulje na platnu, a pravac mu je hiperrealizam. Njegov talenat primećuje i poznati srpski slikar Dragan Malešević Tapi, koji ga svojim sugestijama uvodi u tajne ove umetnosti. U nastavku priloga najavljujemo jednu njegovu izložbu. Moj sagovornik danas, slikar iz Crepa, Ivan Karanfilovski. Ivane, pre svega, dobar dan i veliko poštovanje. Dobar dan i vama i vašim slušalcima. Recite mi o kakvoj izložbi se radi, gde će izložba biti održana i malo više detalja oko toga. Izložba hiperrealizam i magični realizam. Zapravo izložba nosi naziv Magični svet. Dobro. To je ono nešto što ja radim i čemu težim da kombinujem dva pravca, hiperrealizam, kao što sam malo čas rekao, i magični realizam. Izložba će biti u galeriji Macut, Spence, Novi Sad, od 17. do 31. januara. Recite mi šta će posetioci moći da vide na ovoj izložbi? Izložit ću oko 30 radova, s tim što mogu da kažem da će izložba biti podeljena u dve celine. Izložit ću pet novih radova, nešto što sam radio za jednu galeriju u Americi. U pitanju su balerine, to je namenski rađeno, i izložit ću 25 slika koje, to je nešto što sam ranije radio, ranijih godina, tako da će to biti u te dve celine podeljena izložba. Još jednom da podsjetimo naše gledalce, slušalce, izložba je otvorena od? Od 17. januara do 31. 17. u 19 časova će biti svečano otvorena.